neka televizija za sve nas ovde bila ili odskočna daska ili prelomna tačka u karijeri i profesionalnom formiranju. I mislim da nas je sve obeležila na neki način, mislim što dokazuje na kraju krajeva i način na koji se ljudi danas jedni drugima raduju, a radili su nekada, kao i činjenica da se praktično u svim medijskim, ako ne i u nekom širem krugu od medijskih kompanija, nalaze ljudi koji su nekada bili deo konkretno BK televizije ili širi deo grupe.